Pozdrav ljudi, pukla je petarda, Nordsjeland 5, Partizan 0, Bleda partija, Sem Jovanovića, ne znam da li još nekog možemo da izdujimo da je igrao dobro, bilo je istina neki igrača koji su ostavili neki pozitivni rezultat, međutim oko sve, sve zajedno sa stručnim štabom, jedna velika katastrofa zaista, opet je dulje i grešio, pogrešio je i u e, prošlom dvomeču. Evo sada opet, malo ću se dotaći taktike, želiti pre svega da čujem vaše mišljenje. I sada je prosto... Pitanje šta dalje? Jel, e, Dotaći ću se malo i Natha, znam da ga volite, znam da je on ovde najbolji igrač, znam da sve zavisi od njega, ali upravo iz svih ovih razloga, ponovo moje pitanje posle godinu i po dana, da li ga treba zadržati, da li zaista treba sve od njega da očekuješ, jer Ko će ovde drugi da napravi nešto? Očito nešto individualno ne postoji. Ok, prošli dvomeč, dobio si na individualni kvalitet. Sada, kad imaš dobru ekipu, ne možeš da dobiješ na individualni kvalitet. Oni su zatvorili sjajno, na sredini su bili brutalni. Znači, sredina Partizana, nula. Nula! Sredina Norcilanda, čista desetka. O bekovima šta da pričam? Ajde da ne preskačem... Ajmo da pogledamo postavu, da vidimo uh, za koju postavu se odlučio Duljaj, uh, Jovanović na golu, Ilić, Marković, Stojković, Antić, uh, Kanute, Natko, Ščekić, Severina, Saldanja, meni bez nekih iznenađenja, to je to, to se negde i očekivalo. Nema šta puno Dulja i da, da meša. Vidim, pisali smo već, mora dulji i da ode. Alo, ljudi, šta Dulja da radi? Videli smo posle kakve je izmene pravio. Kakve on izmene može da napravi? Koga on ima na klupi? Već drugu utekmicu on stavlja, Nikolića stavlja u vezni red. Tebi napadaš da igra vezn, veznog futbolera, izlazi sa tri napadača. Zašto? Pa zašto nema koga da ubaci? Dulja i ne sme da ode. Ja danas kritikujem Duljaja, ali Dulja i ne sme da ode. Jer to što ide kritika na njegov račun, ima hiljadu olakšavajućih okolnosti koje će na kraju reći Dulja i ovde nije glavni krivac. Ne, nikako nije glavni krivac. Ajmo da krenemo malo na taktiku. Ovako je to otprilike izgledalo. Antić Stojković na boku. Mislim da jedan i drugi bek će imati noćne more. Pogotovo Antić. Mislim da je danas bio potpuno razoren na toj protivničkoj desnoj strani, našoj levoj. Da li on sam kao kriv? Ne, nije. Zašto? Zato što, pogledajte šta je bila ideja. Ideja je bilo da se igra sa tri zadnja vezna i faktički Partizan je igrao 4-3-3. Uh, u odbrani su se Menig i, Salda, i Severina spuštali između, dok su Natho, opa, samo ovde sam napravio malu grešku, Šćekić je bio u sredini, dok su Kanute i Natho branili uh, njihove ofenzivne bekove, odnosno njihova krila. Videli smo, Norcijland je apsolutno sve gurao na bok. Jasno kao dan, to je njihova taktika, kraj priče i videli smo zašto, imaju neverovatne futbalere. Ovo ovaj je momak, samo da mu, da mu ne pro, pogrešim ime, uh, Osman, Ibrahim Osman, strašan momak, 18 godina, pa i, evo pogledajte, Freze i, i Vilancen su postigli po gol, Vilancen je ubio, ubio Antića. Zašto ga je ubio? Pa zato što nije imao adekvatnu pomoć. Kada bi bilo šta malo brže krenulo, Natko je bio previše daleko. Antić je danas bio ostavljen pa jedno 10 puta 1 na 1. Ljudi moji, kakav god da je bek, kada ostane 1 na 1 sa brzonogim igračem, moraš da budeš duplo kvalitetniji od njega da bi mogao da ga zaustaviš. A ako taj lik radi konstantna ponavljanja po toj desnoj strani i apsolutno je pripremljen kako da te napadne, na koju nogu, bukvalno on je imao jedan prolaz, možda dva, i samo je to ponavljao, ponavljao, ponavljao. A Dulji tokom cele utakmice pokušavao i sa Natkom, kasnije se malo i Menik vratio, pa je pokušao i sa još jednom opcijom, ništa nije uspeo da odradi. Ista situacija na drugoj strani a da ne pričamo koliko je bilo prolaza kroz sredinu. Jel, pazite, ovde imate veliki broj igrača, Šćekić se je skoro pa spuštao, ajde, pošto je stvarno bilo defanzivno da to tako i predstavimo, Šćekić se je spuštao da zatvori e, njihovog Dijemandeja, koji je, ajde kažemo, bio desetka, klasična, ali nije uspevao. Koliko je samo bilo duplih pasova kada bi Osman ulazio ovaj, iza leđa Stojkoviću, pretračavao ga je ovako, onda bi on sa Dijemandeom vrlo lako uspevao da radi duple pasova i zaista je neverovatno da taj momak danas nije postigao pogodak. Mislim da su tri ili četiri puta igrači Norcilanda uspeli da pogode okvir gola. Zaista neverovatno. Moje pitanje je zašto si ti igrao ako, ako znaš da će da te napadnu po bokojima, a znao si zašto Severina i Menig nisu imali taj zadatak. Svi vrlo dobro znamo da se tako najbolje brani bok. Jer kada ga Natho brani, Natho mora da ima obavezu da odigra nešto u sredini, da odradi neki kontranapad, da bude taj za Kasti mnogo puta. Pritom, trošio si Natha na toj poziciji, a znamo koliko je spor. Danas smo imali priliku da vidimo da su ga igrači ovako pretrčavali. I opet ne možemo da krivimo Natha. Igra protiv 10-12 godina mlađih futbalera koji su evidentno brži od njega. Nije ni pokušavao da ih zustavi, zato što nema smisla. A ti od njega očekuješ da ti brani najopasniju poziciju. I izgubio si. Izgubio se evidentno se izgubio na bokovima. Ista situacija je na drugoj strani. Severina se još koliko toliko ispuštao, pomagao, Kanuta je tu bio bolji. Meni delo je da je, pa, ne mogu da kažem bolji, loši je bio levi bok, ovdje ništa nije bilo dobro. Loši je bio naš levi bok od desnog, Kanuta je tu malo bolje zatvarao, Severina se možda malo više vraćao nego meni. Ovo je moralo da se brani ovako, pa da onda pokušaš eventualno sa Natkom, da imaš Kanuta i Ščekića, da igraš sa dva zadnja vezna, a da ti Natko igra ovde. Prvo, zašto? Zato što ga ne trošiš. Ako će on da igra i da pravi senku ovde, da, da pokušava da zaustavi loptu, ne da zaustavi, da pravi senku na Diomandeu, da a, vezni igrači Norcilanda ili koji je već sa loptom u začetku napada, ne uspe da doturi loptu, da probaš tako da odradiš, a da ti on opet bude spreman za neku kontru, jer ok, ako ćete napasti na levo, na levo, po levom boku, desni ima priliku da ode napred. I onda evo ti imaš, imaš trougao za napad. Partizan danas kreće u dobar napad. Menig ovde, Ščekić, Kanute, Natho, Antić ima loptu. Nema kome da doda. Tri igrača brane Meniga i Natha. Natho prilazi, ne dobio loptu. Šta se dešavalo? Ilić dima loptu nogama previše. Najbolji pas u prvom polovremenu Ilić poslao kada je našao Antića negde ovako nekih 40 metara išao taj pas. Ilić jedno 4-5 puta deli duge lopte. Na kraju moma greši, primaš gol. Da li da krivimo Ilića? Pa ne! Zašto tebi igrač od 20, štoper od 20 godina kreira napad? Ti hoćeš da ideš u grupnu fazu Liga konferencija? Pa izvinjavam se, ne može to tako. Ne može tako. Da li je Partizan napravio jedan napad? Kada kažem jedan napad, krenuo se loptom, napravio 3-4 dodavanja, ostavio jednog igrača, makar jedan na jedan. Ne. Sve što je Partizan uspeo da uradi jeste na... Individualni kvalitet koji nije bio završen, zato što su se protivnici branili sjajno. Severina dvojicu naniže, treći ga zaustavi. Menik naniže jednog, drugi ga zaustavi. Saldanja prođe kroz trojicu, četvrti ga zaustavi. Sve što je Partizan uspio da uradi jeste u drugom poluvremenu, imao je dva dobra kornera, Marković, ono šteta, šteta, nije mogao da, nije on mogao sad tu nešto da cilja, pogodio golmana, Ilić ima jednu solidnu priliku, Saldanja jedan dobar šut. To je to. Ništa. Ni jedan jedini zglavan napad nije napravljen na utakmici. To drugo polovreme počelo je kako je počelo, delovalo je da će biti okej, okay. mada eto, može Aca da potvrdi, s njim sam se kuckao. Samo je bilo pitanje vremena kada će stati. Naravno da Partiza nije mogao onako da stisne Norciland i, i da postine gol 2. Na kraju Dulje je opet vadi veznog futbolera, ubacuje napadač. Umesto da krpiš odbranu, umesto da krpiš te bokove, ti hoćeš da im daš gol. I, i evo šta se desi, katastrofa ti se desi. Ajmo samo da pogledamo uh, u kom je tačnu minutu napravio tu dvostruku izmenu. Kada, evo ga, Baždar, Baždar Kanute, ok, Kalulu meni, Kalulu meni je pozicija za poziciju, ti vadiš Kanutea koji ti je jako bio bitan da ti zatvori desni bok, Faktički sad već menjaš potpuno sistem, ostavljaš Čekića samog, Nadha naravno zbog napada malo si pomerio napred, faktički Čekić ostane sam. Imao tri zadnje vezna, sad igraš sa jednim zadnjim veznim, stavljaš, uh, stavljaš u U vatru Baždara A nije problem napad Problem je kako loptu da dođe do napada To ti je problem I šta se dešava od 60. minuta 68. 73. primaš dva gola Opet znači dva puta ti prolaze po desnoj strani Evo dva penala Bukvalno 43. 68. minut Kako se desio Desilo se tako što Antić Evo otprilike kako su mudro igrali Krenu Sad mi ovde nemamo protivnički o, platinčke igrače, krenu lagano po desnoj strani, razvukuti igrače, samo malo pomere nadha, lopta dođe do momka koji ostane sam, jedan na jedan sa Antićem, prvi put je Antić napravio penal, drugi put lopte ulazi u 16, Šćekić pravi uh, penal, ne znam zašto se bunio, mislim, meni je bar delovalo, igro si rukom, zašto se buni, šta? Dobio si žuti karton, što, zašto si nervozan? I sad mi im treba da kako je Antić bio loš, pa jeste bio loš, Opet pričam, ostavljaš ga jedan na jedan, sistemski ga ne braniš. Ne braniš njihov, ovaj, ovaj lud, igra kao šašav, ovaj njihov bek i ovaj njihovo krilo. Njihova desna strana ubija. Ti ništa ne menjaš. Brate, stavi ovde još jedno, stavi, stavi još jednog centralnog beka sa Antićem. Zatvori to, brate, mili. Ubijen si po boku. Ništa nisi uspio da urediš. Opet, neću joj pričam sada, kao što sam i rekao, dulje i ovo ono. Dulje s tim što je dobio i kad je dobio, radi maksimalno. Ako ste gledali moju najavu i rekao sam, očekujem da će biti branjenje sa sedam igrača i to je tačno i bilo. Zašto je to jedino bilo i logično? Ti nemaš uigran tim, ti nemaš viziju, ti nemaš ponavljanja, ti nemaš taktiku, ti nemaš ništa. Naravno da ćeš da igraš sa sedam igrača nazad, imaš trojicu napred, daj ne gurnemo loptu, daj da nešto urade. Brzi su, imaju tehniku, ovo jedan je jak i pokretljiv, može će se desiti nešto. Nije se desilo nešto. Protivnik te idealno skautirao, zatvorio ti je vezni red, zatvorio ti je pas, to je to. Proti Sabaha si uspeo nešto da uradiš, ovde nisi, zato što si prosto igrao proti mnogo bolje ekipe od Sabaha. I to je to. I sad ako pogledaš, Sabah si jedva prošao, sad ti je došla, sad ti u stvari je došla, bolja ekipa i ti nemaš šta da tražiš. Primio si pet komade, na kraju eto Ilić postiže pogodak, Ivanović odbranio sve i svašta, ono nije uspeo. Nije bitno, nije bitno, taj jedan gol ne igra uopšte ulogu, neću ni... Ne eto, spomenuo sam ga, čak sam i planirao da ga ne spomenem, zato što to je to. Ono što, eto, evo, pogledamo samo još malo statistiku, prvo polovreme, 70-30, jasno, kao što sam rekao, bunkerica, pa šta bude, 8-5, šutevi, 2-1 partizana, drugo polovreme, manje više, <laughs> slično, za Norciland, Partizan mnogo bolje, eto, na početku tog drugog polovremena, zaista se nešto pomerilo, ali na kraju 16-9, pet komada si primio, ja mislim da je da su četiri primljene, pošto autogol se ovde ne računa, znači pet odbrana, pet sjajnih odbrana, plus još četiri stative, prečke, to ne ide, to, to se ne računa u okvir, to je van okvira gola, znači to je okvir gola, u stvari ovo su šutevi u okvir gola, znači te stative i prečke se ne računaju, tako da na pet odbrana još četiri bile gotovo 100% prilike i jasno je kao dan da ovaj partizan dok ne reši pitanje uprave, dok se tu ne reše neke stvari, dok jednostavno uh, se ne da, uh, puna podrška Duljaju, nema šta da radi. Jedini izlaz iz ove situacije Partizana dati punu podršku Duljaju uh, da, eto, ovu sezonu neće igrati Evropu, kraj priče, ja ne znam, koliko šest komada da daju, mislim, evo vidjet ćemo sad u Ivanjici kako će biti ili da li dolaze, nebitno je, ali to je to, da se istrpi taj duljaj, imaće samo ligu i kup, neće misliti o Evropi, ne treba mi mu dodatni igrače, evo još jedan momak, to je to, gradi ekipu, vidi ko ti treba, ko ti je dugoročno rješenje, ko ti nije dugoročno rješenje, zahvali mu se, to je to, daj priliku mladima, istrpi ovu sezonu, sledeća sezona nešto se desi, tako da, ako već niste, napišite svoj komentar, pa se vidimo ljudi, pozdrav.